moje se sravi, da se moje dam je sviđa. Vole njega su. E ako ne prestanete, neću promijeniti prebivalište. Dobro, Stivana, Bogat pravo ovo što to. Sam spavno neuredna dan. Aj, niko nije bez manja. Mile, je li ono Stipe tamo? Ono je, Boga. Znaš šta ću mi sad? Sad ću mi Stipu skupit, pa... Mile! Stipe! Jes dobro, Stip! Ha? Šta mi je ovo, ljudi? Dođ, da vidim kako. Možeš. Ajde.